Aerodrom pukovnik pilot Milenko Pavlović je jedna od državnih institucija koje rade non-stop, pa i noću. Nema čekanja na šalteru, pauze ili izmišljenih procedura. Ovde, u skladu sa svojim planom, ljudi svaki dan dolaze na posao i obučavaju se za odbranu zemlje. Tako je i u 101. eskadrili, poznatijoj kao Vitezovi. Glavni zadatak 101. lovačke eskadrile Vojske Srbije jeste čuvanje vazdušnog prostora Srbije danju i noću. Večeras su pripadnici ove jedinice, piloti, komanda i vazduhoplovno-tehnička služba uvežbavali sve ono što bi trebali da rade u slučaju da neko naruši vazdušni prostor Srbije. Inače, u našoj vojsci imena jedinica prvo su zaživela u ratnom vazduhoplovstvu. Naučno je dokazano da ime, posebno ako ga pripadnici poštuju, pozitivno utiče na moral jedinice i poverenje među ljudima. Samo tako i može da se radi sa složenom tehnikom, odnosno avionima MiG-29. Jedna od ključnih stvari je poznavanje tehnike i sobstvenog posla. I sami vidite da je smanjena vidljivost, tako da zahteva izuzetno znanje tehničara. Oni moraju da budu dobro obučeni, da imaju iskustvo, jer moraju znati gde trebaju da pogledaju koji instrument i koji deo bez dobre vidljivosti, tako da je to najbitnije znanje. Poslednjih godina više se ulaže u tehniku i ljude. Vojni aerodrom ima mnogo bolje uslove za noćnu obuku. Lepo je i za snimanje. Najlepše je leteti noću, jeste naporno i izazovno, ali to je ipak MiG-29. Veliki i snažni borbeni avion. Najjači u Srbiji, a i šire. I danju i noću. Kako izgleda Srbija iz aviona noću? Isto kao i danju, samo se sve malo bolje vidi kad je ovako lepa noć. Sve se ovako čine gradovi i manje mesta malo bliže. Ovako svetle, lepo je, što da kažem. Noć je se bila noć, onako vidljivost nije bila perfektna, kosa, ali je bilo lepo i za presretanje i za sletanje i ovako vizualno da se uživa. Nigde u svetu vojni piloti i tehničari nisu bogati, ali treba da imaju što je moguće bolje plate. Kako god, eskadrila Vitezova uvek je radila složno i odgovorno, jer samo tako može i da radi jedinica opremljena borbenim avionima. Zato i nije teško odgovoriti na pitanje koje je često najveća vojna tajna. Kakav je moral u jedinici? Timski rad i moral je na visokom nivou uvek i on je mnogo bitan. Treba nešto radite ako to ne volite i ako ne možete da pružite 100% svojih mogućnosti, onda nema ni posla. Pripadnici 101. eskadrile su jedna od vojnih jedinica koja je tehnički mnogo napredovala u poslednjih 5 godina. Sada ima 14 aviona MiG-29. Oni su remontovani, modernizovani i dalje će biti unapređeni. Polako dolazi sve moćnije naoružanje. I to će biti rutina za vredne viteške ruke. Ljudi upravo rade posletni pregled posle noćnog letenja, vrše pregled po specijalnostima i pripremaju vazduhoplov za sutrašnji let. Simbioza ljudi i tehnike, kažu vazduhoplovni stručnjaci, to je suština avijacije. Za suštinu borbene avijacije treba dodati i ljubav prema otadžbini, visok nivo odgovornosti i spremnosti u svakom trenutku. Biti deo Vitezova i raditi sa avionima MiG-29 posao je za vredne, radne i odgovorne ljude, danju i noću.